Mi već 5 godina unazad kao društvo se bavimo tim problemom modela upravljanja zaštićenim prirodnim dobrima u Srbiji. Radili smo dosta na tome u proteklom periodu i čini nam se da u poslednje vreme imamo nekog napretka, da kažemo. Ja se nadam da smo za taj napredak zaslužni i mi tim petogodišnjim angažovanjem. Naime, u poslednjih godinu dana velike neke organizacije su dobile programe, petogodišnje programe u iznosu od po 5 miliona dolara. Dobili su Beogradska otvorena škola, zatim Mladi istraživači Srbije, onda u okviru tog programa dobili su i priliku da neke manje organizacije kroz neka sredstva na lokalu plasiraju neka sredstva koja će postaći lokalnu zajednicu da učestvuje u promeni tog modela upravljanja, da kažemo. To je da je podstaknu da dođemo do jednog modela upravljanja gde će lokalna zajednica imati veće učešće, da budemo precizniji. Lokalna zajednica nije baš previše zainteresovana, da kažemo. Nije da nije zainteresovana, ali sam ovako, kad kažemo promena modela upravljanja, to zvuči nekako rogobatno, zvuči nekako previše, sa previše posla koji ne deluje da može da se ostvari. U samom startu je problematično to što je model upravljanja takav da je vrlo centralizovan i da je uglavnom na državnom nivou, tako da lokalna zajednica nema tih nekih dodirnih tačaka gde bi mogla da pronađe sebe, da se angažuje u toj meri, da ima osjećaj da nešto može da promeni. I zbog toga i organizujemo ovakve treninge i prezentacije, jer i naša je ideja da pojasnimo malo sam taj problem, jer problem je jednostavan, problem je prilično kompleksan. Upravljanje zaštićenim prirodnim dobrima je veoma kompleksno, jer na samoj teritoriji zaštićenog prirodnog dobra deluje više javnih preduzeća. Imamo javno preduzeće Srbijašume koje je upravljač, imamo javno preduzeće EPS koja hidroelektranu Pirot koja je u okviru njihovom, koje deluje maltene zasebno. Zatim imamo javno preduzeće Skijališta Srbije, imamo javno preduzeće za razvoj Stare planine, Stara planina koja je sa sedištem u Knjaževcu, imamo niz drugih zainteresovanih privrednih subjekata i imamo lokalnu zajednicu koja živi na teritoriji tog zaštićenog prirodnog dobra. Veoma je kompleksan problem i teško je uskladiti sve interese, ali problem mora da se rešava i mora da se krene od nečega. I zato i ponavljam opet da sam zadovoljan što smo u proteklom petogodišnjem tom periodu uspeli da podignemo svest kod ljudi da je to problem oko koga vredi da se angažujemo i da je to problem oko koga vredi da se angažuje i lokalna zajednica i drugi ovi elementi, da kažem, društva u našem okruženju.